Program radio televizije Herceg Novi, emisija Najzad petak. Kao što smo i rekli, danas u studiju naša gošća, vođa statista Jelena Kvaščev. Pored ovog poziva, Jelena je i, da kažemo, frizerka, ali ne krije da u njoj čuči jedna kreativna žena. Bavi se i pisanjem poezije, glumom, ali ima i diplomu Muzičke akademije. Zaista svestrana naša gošća. Prije svega, Jelena, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla. Pozdravljam sve slušaoce radija. Evo, ovaj malo tmuran dan nas je malo onako, što ja kažem, razoružao, ali bože moj, tu smo pozitivno. Upravo Kod tako. Kod nas je uvijek tako pozitivan stav. Upravo tako. Evo, Jelena, ajde da za početak da približimo našim gledaocima i našim slušaocima kakvo je to zanimanje vođa statista. Šta je zapravo to? Ovako, znači to zanimanje je jako interesantno. Prvenstveno što upoznajete profile ljudi, upoznajete jako zanimljive ličnosti, tako da ovaj poziv jednostavno mene toliko privukao u jednom momentu. Ja sam počela kao statista i onda je to meni sve to bilo tako interesantno i zanimljivo. I kada sam se vratila u Crnu Goru, tačnije u grad gde sam odrasla, Tivat, onda sam negde shvatila da kod nas ta neka ajmo da kažemo jedna vrsta aktivnosti nije toliko rasprostranjena i ono kao pa zašto ja to ne bih uradila. Moj kolega iz Podgorice, Filip Poleksić, i ja smo radili prvi put zajedno na Papilonu. I to nam je bilo onako jedno veliko iskustvo, što se kaže ono kao prvo vatreno iskustvo. Vatreno krštenje. Jeste, gurnuli su nas onako baš dobro u vatru, ali smo se nas dvoje tu dobro pokazali i tu je počela ta neka naša saradnja. Da bi evo sad krenuli baš onako oštro i ozbiljno smo ušli u te vode i uopšte se neka... I to je sada udruženje Statisti Boke, je li tako? Jeste, znači ja sam negde osmislila to ime pošto ja volim Boku i negde sam privržena našem primorju, tako da sam razmišljala kako bi mogli napraviti naziv tih statista, onako neko kao udruženje, ma sad ćemo da stavimo Statisti Boka, mada iskreno rečeno javljaju nam se ljudi iz Podgorice, sa Cetinja, Nikšića, svi negdje žele da se pridruže tome i zbog toga sam zaista onako impresionirana i ganuta, jer ljudi kad jednom dođu stalno nas zovu, pa hajde, pa ili ima nešto, hoćemo da radimo, hoćemo da se zabavljamo, tako da sam baš onako jako, jako pozitivna i radosna zbog svega ovoga što nam se dešava. I pogotovo u ovom periodu, ovaj period je baš onako turbulentan, dosta se snima. Vi ste jedino udruženje koje se bavi ovim pozivom? Jest, jedino smo udruženje. Pravo da vam kažem, nije lagano. Ovo zaista treba da radi osoba koja to voli i koja jednostavno ima tu neku energiju da iznese i različite profile ljudi i različita pitanja, a ima ih dosta. I veliki broj ljudi. Ja znam da je u Papilonu da je ogroman broj statista i pretpostavljam da nije uopšte bilo lako ni izabrati ih, ni raditi sa tolikim brojem ljudi i čitavo snimanje i koliko je to sve trajalo u Crnoj Gori? Papilon je bio jedno veliko, kažem, iskustvo gde je bilo negde oko 400 statista. Ne naravno svaki dan, ali isto je bio dosta velik broj i kretalo se, boga mi, poprilično rano ujutro. Oko 3-4 smo već morali da budemo u halama gde smo se presvlačili, gde je radila šminka, kostimografi i ostalo. Tako da, pogotovo što je to opet bilo negde, ajde da kažemo, i neko drugo vreme se snimalo,
To je bila ta epoha gde su ovaj zaista i šminka i kostima morali da usklade ovaj sve sa scenografijom jeste. I tako da su nam trebali različiti profili ljudi. E sad, jako jeste teško naći, ne znam, mršave da budu zarobljenici ili ovaj, da, tako da, da, ali sve se to negde ovaj sklopilo i evo, mislim, snimljen je film, film je zaista, što se kaže, ovaj, na vrhuncu, ono, gledanosti i baš smo onako zadovoljni kad ovaj, kažemo, kad se pohvalimo da smo mi to radili. Pretpostavljam da gledaoci i slušaoci znaju da je riječ zapravo o remake-u filma Leptir, odnosno Papillon, Francisa Schaffnera sa Steve McQueenom i Dustin Hoffmanom. U ovoj verziji su sada već veoma popularni Rami Malek. Da. I to me čini mi se bila jedna od prvih većih ostvarenja. Jest. I Charlie Hunnam, tako jest, nešto. Jest. Ja nisam gledao Papillon, ali znam da je film dobro prošao kod publike. Sjećam se da je bilo snimanje u Crnoj Gori, vi ste na više lokacija, po Luštici, čini mi se bilo... Bilo je na Mamuli, bilo je na Mamuli, bio je znači Kotor, Stari Grad, bio je Nikšić, Ulcin, bilo je nešto, ja mislim, i na Žabljaku da su snimali kratko, tako da ovaj, negdje su obišli celu našu divnu Crnu Goru i ovaj, negdje to ovekovečili. Kad vidite neke delove i onda kažete, pa jau, pa ovo je Kotor, jau, pa ovo je, pa znate koliko vam je srce veliko kad vidite ovaj, gradove. Kad prepoznamo te scene u filmu, u pravu si. A reci mi, jesi li uspela da upoznaš glavne uloge, jesi li gledale, su oni bili tu za vreme snimanja? Jesu, naravno. Imali smo čak i jednu ovaj, onako presmešnu situaciju, zato što je na ovaj utropce tamo kod Budve napravljen mali gradić, bukvalno za ovaj, potrebe filma. I oni su morali da naprave kao močvaru, jel? I ovaj, ajde što je bilo hladno i što je zaista padala kiša, što su oni još ovaj, natapali taj teren da bude onako močvarno, da bude sve ovaj, što je kaže, autentično, da, i poprilično prljavo. Ovaj, imali smo situaciju gde su čak i mene obukli, gde sam ja imala štiklice kao neke papučice i ono, stavljali su mi kao neke daščice da ja prođem tuda, međutim to je bilo nemoguće, ja sam u jednom momentu kao upala i počela da tonem, gde je jedan od glavnih glumaca skliznuo i pao i, ovaj, i sad i on nastavi i ustane, ali nije bio problem zato što on je već tad bio kao, ajde da kažemo, zarobljeničkoj toj ovaj, uniformi, kako ćemo da kažemo, kostimu. I sad to nije bio tako velik problem, ajde nema veze, isprljao se, nastavio dalje, ponovo padne i ja mu onako govorim, ništa, sad treći put ako padneš mora biti da ćeš da se oženiš ovdje i da ćeš da ostaneš u Crnoj Gori. I, ovaj, i on pada treći put i okreće se, kao, znaš, pokazuje, kao ja kažem, ne, ja sam udata, kao naći ćemo ti nešto, tako da bila je opuštena, mislim, ovaj... susretali smo se naravno ovaj, i sa glumcima koji prosto nisu dali da se dođe do njih, ali ova ekipa je zaista bila ovaj, ok. Imali smo prosto neke instrukcije i od režije da prosto u nekim datim momentima ne pričamo sa njima, da ih ne dekoncentrišemo. To svi negde treba da znamo, da opet glumac treba da je usresređen i treba da bude ovaj, što više skoncentrisan da bi što bolje iznao tu svoju ulogu, tako da ovaj, negdje to i moji statisti znaju i zaista su disciplinovani. A kaži nam, kako je došlo do toga da vi radite, to zapravo birate statiste za taj, to je hollywoodsko stvorenje, to je veliki projekat? Pa eto, to je jednostavno, ovaj, tako nam se ovaj, to sve izdešavalo. Ja sam kao statista počela čak i u Italiji da radim i onda tako nekako taj krug ljudi prosto ovaj, se upozna
I onda su oni mene pozvali i samo me pitali da li ja hoću da to radim, i ja sam ono kao rekla da, kao naravno da hoću, a onda sam sela i razmišljam, joj, šta sam ja rekla da hoću da radim, ne, ja prvo kažem pa onda skočim, tako da kad sam rekla nema nazad, ja sam takva osoba da ako nešto kažem to mora da se odradi, pa makar ono dubela na trepavicama. A reci mi, Jelena, kako protiče opšte proces biranja statista? Dakle, od samog momenta kada se, da kažemo, oglasi potreba za njima, kako protiče i naravno i kako se završava taj proces od početka do kraja, kako možeš nam malo pojasniti i približiti? Pa evo ovako, znači kad nam daju mogućnost da radimo neki projekat, naravno mi negde volimo da znamo o čemu se prvo radi. Da li je to ratni, ljubavni film ili nešto, evo sad poput ovoga Živi i zdravi, onda jednostavno pozivamo naše statiste da dođu da nam se priključe. Imamo njihove slike, njihove fotografije, gde u stvari mi pošaljemo produkciji koja negde nama onda još plus dodatno traži neke određene profile, trebaju nam mršavi, trebaju nam bradati, trebaju nam ćelavi, trebaju nam istetovirani. Tako da onda pravimo negde tu da kažemo selekciju i tražimo, naravno mi stalno tražimo i apelujemo na ljude da nam se pridruže. E sad, dešava se, znači da imamo momenata kad se nekad radi pa je to kontinuitet. Šta znači kontinuitet? To me mnogi pitaju kad ja kažem jel možete kontinuirati, šta ti to znači? Ja kažem više snimajućih dana. Znači jeste malo to onako da kažem nezgodno, zato što svi mi ovdje negdje imamo posao i radimo i trudimo se da i to u neko slobodno vrijeme opet nešto zaradimo. Tako da napravimo čak i tu selekciju ko može više snimajućih dana, ko ne može, ko može povremeno, ko može vikendom, mada produkcija ne gleda iskreno rečeno na to, nego oni su jednostavno došli tu da snimaju i traže negde od nas da nabavimo statiste koji će svaki dan raditi. I taj neki snimajući dan, ja volim da kažem da je 12 sati, znači ako počnemo u 7, u 7 završavamo. To ne bude uvek tako, znači uvek se i nešto ranije završi, ali je najbolje reći tako ljudima da se ne bi ljudi uznervozili kad vide ono kao prošli smo 8 sati i šta ćemo sad, sad mi tu sedimo i čekamo, oni još završili nisu. Tako da, ajde da kažemo, neka aktivnost nije uopšte naporna, znači ne maltretiramo mi toliko ljude. Pa ne, ali dugo traje i onda ljudi se vjerojatno unervoze. Da. A ti kad kažeš pozivati, znači da udruženje Statisti Boke već ima određenu bazu ljudi s kojima sarađuje. Jeste. Ali i pored toga vi angažujete nove. Jeste. Pa mi se negdje trudimo da i ispoštujemo naše starne, vjerne statiste, koji su mi zaista fenomenalni i već su ono što ja kažem, ne mogu da kažem da su to glumci amateri, ali su tu i dosta toga znaju. Čak je negdje moja ideja i bila da se negdje u Tivtu napravi neko amatersko i pozorište gdje ćemo da radimo nešto. Čak sam ja i počela nešto da piskaram, ne, tako da ko zna u budućnosti. A naravno i ove nove gledamo da uputimo u sve ono što radimo. I vjerujte mi, znači ko jednom proba uvijek me zove i uvijek kaže ajmo, hoćemo nešto da snimamo, kad će nešto novo.
Tako da, da evo sad se pruža mogućnost, imamo par projekata, znači evo i film i još jedan ćemo imati, tako da ima tih reklamica. Pa evo ima, spremili smo imali tu, boka, malo ćemo se... Izvini, Nebojša, ima li boka talentovanih ljudi da se bave? Znate koliko ih ima? ja sam zaista... ostalo onako iznenađena koliko ljudi je talentovano i koliko u stvari je upućeno u posao stvaranja filma, serija i toga. Da. To je zanimljivo. Ja sad da kažem da imamo mi spremna pitanja vezano za te buduće projekte. Eto, aktualno je prikupljanje statista za film Živi i zdravi, novljanina Ivana Marinovića. Mi smo imali i na portalu i tekst sa brojem telefona, ko želi, ko je zainteresovan, može da pogleda na našem portalu rtehn.co.me. Ali može naravno i Jelena da nam kaže još jednom broj. A to je upravo tako, Jelena. Ajde, kaži ti nama kako, odnosno ljudima koji nas prate putem radioaparata i malih i velikih TV ekrana, a zainteresovani su da se pojave u Ivanovom novom filmu, kako mogu da apliciraju za mjesto statisti? Pa evo ovako, znači ja pozivam sve što ja kažem ljude, pa i decu, zašto ne, mislim, kad sam radila casting u Herceg Novom, ja sam zaista se iznenadila koliko je deca došlo, znači maloletna deca i koliko su oni u stvari... rešeni da uđu u svu tu priču i mole onako, mogu li pa nešto kao preko veze. mislim, ja tu ne mogu naravno ništa sad nikog preko veze ubacujem, prosto pošaljemo slike koga produkcija izabere, ali ovo je na primjer film, jako velik projekat koji će dosta statista pozvati i bit će svi negde u filmu. Tako da eto, ja pozivam i ljude koji to do sad nisu učinili da učine, jer ovo je jako zabavno. Jeste možda malo da čekanje, ali to čekanje se isplati, jer se mi i družimo i šalimo se, razmenjujemo iskustva, razmenjujemo priče. Tako da, eto, ljudi mogu da mi se obrate. Ja volim, uglavnom me, dosta njih me je zvalo, interesuje se, i onda ja njima kažem, ajmo da vi meni pošaljete poruku na Viber, da ste zainteresovani, gdje bi ja vama mogla da objasnim kako trebate da se slikate. Jer znate, imate, vi mislim, svi mi imamo u telefonu te naše neke selfie slike i to, ali kad trebamo da šaljemo produkciji, gledamo da to opet na neki način bude sa neke naše strane profesionalno, da nemamo nikakvo zelenilo oko nas i ništa, da produkciji bode oči kad gledaju nekoga, da vidi sve ostalo osim statiste. Tako da ja kažem ljudima da je najpametnije slikati se na neku neutralnu površinu, da se samo oni vide, da imaju taj neki bijeli papir u ruci gdje ja kasnije upisujem broj i u stvari ja njih negde, ja kažem, pamtim po brojevima, tim što ih upišem. U svesci imam njihova imena i prezimena, gdje imam i njihove brojeve telefona i sve, i onda kad mi produkcija kaže meni je na primjer broj interesantan, proslede mi sliku, ja znam o kome je reč. Tako da ih onda pozivamo, ali uglavnom ja imam tu, kažem, grupu Statisti Boka, i imam tu grupu na Viberu gdje sve ja njih negde usmeravam u tu grupu, ne samo za ovaj projekat nego i za sve sljedeće, tako da svi budu upoznati onda šta se traži, kad mogu, kad ne mogu, tako da širimo taj krug da malo, što ja kažem, svi oni koji nisu to radili da se oprobaju i da nastave s nama da se druže. Da, evo, kazat ćemo da je svaki dan plaćen, da je obezbijeđena hrana, jel tako, na setu, piće, Viber grupa Statisti Boke, koja je zainteresovana, ovo neka bude jedan poziv javni svima koji žele. Mogu da se jave na broj 063-216-760. Naravno, podsjetit ćemo na taj broj još jednom pred kraj emisije, a i kao što je i Nebojša rekao, na portalu je tekst
o audiciji koja je održana. Audicija je održana, ali vi dalje angažujete. Da, jest. Pa znate kako, dosta ljudi nije bilo u mogućnosti da se pojavi na tu audiciju, tačnije casting, i onda su me naknadno zvali. Vi ste mi isto pomogli da ljudi dođu do mog broja telefona. I mogu vam reći da je odziv jako, jako veliki. Meni je to drago, ljudi se interesuju. Nekome je krivo što možda od svog primarnog posla ne može da nam se pridruži, ali eto, ko zna šta ja kažem, donosi dan, šta noć, možda biće prilike nekad. Jeste, možda ako ne budu u ovom projektu, budu u sljedećem, to se nikad ne zna. Mnogo je projekata koji si radila, evo ja bih recimo izdvojio, tu su i serije, nešto što se i sada trenutno radi, jedna od Dug moru, serija Besa, Branilac, 12 reči. 12 reči je projekat u kojem igra i naš Miloš Pejović, Novljanin. Ali evo ajde kažemo sad nešto što je uporedo sa filmom Živi i zdravi, što se trenutno radi, to je Dug moru, dakle treća sezona. Šta nam možeš reći o tom projektu? Pa ovako, ja sam negde baš zavolela tu seriju, zato što sam se dosta družila sa tom ekipom i zaista svaka im čast. I drago mi je što sve više tih projekata se snima na Crnogorskom primorju i zaista imamo šta da pokažemo. Dug moru je nekako malo drugačija forma serije, znači nije ono što ja kažem sapunica, nego je nekako malo mistična, što se meni lično sviđa, ja volim tako te stvari. Odlično je. I zaista mi je drago što sam radila i prvu sezonu i drugu. Sad sam malo u trećoj sezoni, ono što se kaže, malo sam razapeta između tih projekata, ali izlazit ćemo im naravno u susret. Kad budu tražili statiste, uvek ćemo gledati ko je slobodan, ko ne radi na ovom filmu, bit će tamo, tako da eto, to ćemo nešto da odradimo. Zato i apelujem ljudima da se prijavljuju, jer zaista, kažem, u ovom periodu se dosta snima i ja se nadam da će tako i ostati, da će se sve više snimati i da to neće biti samo leti, nego da ćemo negde gledati da popunimo one neke dosadne dane zime. Zimski. Jeste, da će se negde te produkcije dosetiti da je Crna Gora lepa i zimi. Jeste da je kišovita, ali bože moj, nešto ćemo da napravimo da nam ne pada kiša na kamere. Imamo dosta sunčanih dana, to treba napomenuti. Pa je upravo za zimski period i kažem, tako da, eto, postoji mogućnost da se snima, samo treba dovesti ljude iz Srbije koji Crnu Goru upoznavaju samo tokom ljeta. Ne znaju da je, ali evo, Jelena je došla jedne zime, zaljubila se i ostalo. Da. Tako je. Interesantno je, znači, i ovdje je saradnja sa Novljaninom, Dug moru, scenariju je pisao Stevan Koprivica, kao što je za film Živi i zdravi pisao, odnosno autor je filma Ivan Marinović. Kakva je, evo, iz ovoga bi se reklo da ti je odlična saradnja sa Novljanima, sa domaćim. Odlično. A i ti se osjećaš domaće, u Boki. Jeste. Jel tako? Jesi iz Renjanina, ali... Boka je nekako u srcu, jel' tako? Pa ja sam negdje, poreklom sam Vojvođanka i moji su odavno došli ovdje, ja sam u Tivtu odrasla i ja negdje svoj grad je Tivat, jel', negdje ga nosim u srcu. Živela sam 15 godina u Italiji i uvek sam maštala da ću da se vratim, jer znate kako, ono kaže, svugdje pođi i kući dođi. A ja nekako Tivat i Boku nazivam mojim domom, jer bila sam mala kad sam pošla iz Vojvodine, tako da nekako je Boka je moja, nosim prosto Boku u srcu. I more, jednostavno, meni je more u Italiji jako nedostajalo i baš sam bila depresivna. Htio bih i da, kad već spominjemo ove projekte, serija Besa, zaista jedna od veoma uspješnih serija. Kako je bilo sarađivati na toj seriji?
Pa ja ne mogu da kažem da sam imala ružna iskustva nigde. Znači uvek sam negde shvatala da ljudi ponekad budu malo i nervozni, i režija i produkcija, ali prosto je to sastavni deo njihovog posla, jel? Jako je fino iskustvo i što se tiče te serije. Statisti su isto bili prezadovoljni zato što su se našli u jednoj takvoj seriji. Bili su malo onako skeptični kad smo radili tu kao prvu sezonu, zašto bi sad stalno nešto forsirali to neko nasilje, tu neku mafiju, te neke osvete i šta je znam. Međutim, kako je vreme odmicalo, shvatili smo da u stvari to je jako dobra priča. I eto, nadamo se da će i Besa snimati treću sezonu i da će nas naravno pozvati i da ćemo biti deo i te treće sezone. Tako da u principu ono, Besa isto snimala i na Primorju i u Budvi i u Tivtu, u Ulcinju, da. Tako da tu smo za sve. Naravno. Ajde. Ja sam htio sad malo da se dotaknem, evo stvarno, govorimo dosta o ovom tvom poslu vođe statista, ali ono što me zanima, diploma muzičke akademije. Jo, jeste, to je bilo neki moj inat u stvari, sad ću da vidim da li ja to do kraja mogu da iznesem. Ja sam uvek negde volela tu muziku i negde sam kao mala maštala, doduše kumon je jednom prilikom rekao mom ocu, bože, ovo tvoje dete ili će biti pevaljka ili će biti frizerka, pošto sam stalno šišala lutkice i držala sam mikrofon, pravila sam onako kao neke priredbice, kao da pjesmica i to negde i muzika je deo mene. I uvijek sam negdje maštala i odskakala od neke svoje generacije zato što u tom periodu je nastao onaj turbo folk, a ja sam slušala operu i to je sve onako bilo jako, jako čudno. I onda je bilo kao ja ću da idem na solo pevanje i onda je na kraju ta priča se nastavila i ja kad sam otišla prosto za Italiju, htjela sam ono da vidim da li ja to zaista mogu da iznesem. Iznela do kraja, ali prosto naš način života i naš način razmišljanja nije više toliko da ljudi idu samim tim i pozorišta i na opere i sve to, gde jednostavno sam ja ono, pa nema veze, ja sam to uradila zbog sebe, neću se baviti tim pozivom, ali čisto zbog sebe. Eto, sad ode glas, ja kažem, ja sam pušač, decu, nemojte to da radite, to ne valja. Prosto to je to bio jedan deo mene, da ja sam u sebe, to je ono što sam rekla, ja kad kažem jednom da nešto hoću, onda to mora da bude, pa sve koliko god da je teško. Ali eto, i to sam na kraju uspela da završim, ali negdje, ta kažem, ljubav prema tom frizerskom poslu je negdje prevagnula, jer opet kažem, vjerovatno zato što u tom periodu se nije negdje sve ovo dešavalo kao što se sada dešava, i bila sam negdje i mlada i nisam negdje spoznavala ovaj dio i produkcije i svega toga. Nije to toliko bilo tad tako aktuelno. I onda sam, a ja sam valjda tip koji obožava da upoznaje ljude i da ima priču sa njima. To verovatno negdje vuče i meni je stric završio za psihijatra, i onda verovatno to sve tako ima i par knjiga napisanih, i onda filozof, i onda je tata stalno govorio, oj, nemoj, molim te, dosta nam je jedan filozof, nemoj ti, i onda je to negde tako, ta priča, razmjena tih priča je u stvari to tako, upoznavanje različitih ljudi, i onda kroz taj frizerski posao vi kad upoznajete, pa onda pričom, došla sam do zaključka da ljudi dolaze kod mene
da se isfriziraju i da otvore dušu. I jednostavno da ih ja saslušam, da ih opustim i da oni prosto izađu kao druge ličnosti. Što pa to je, kažu da je frizer obično drugi psihijatar. Drugi psihijatar, jeste, pa kažu, da, kažu ako imate dobrog frizera ne treba vam psihijatar, što eto, u mom slučaju jeste možda tačno. Pa dobro, što da ne, mislim, naravno treba, to je nešto što je praksa u tim razvijenim društvima, iako se na tu temu na ovim našim prostorima malo drugačije gleda. Pa ali, dobro, mi smo još uvijek malo kaskama za svijetom. Najuspješniji ljudi na svjetskoj sceni zaista u svojim timovima imaju psihoterapeuta, psihijatra, potpuno frizera. Jeste. Frizera, naravno. Dakle, ne, ako imaju frizera, nemaju psihijatra. Ima oni koji vjerojatno imaju jedno i drugo, pa im je to dobitna kombinacija. Da, moguće. Ili je to jedna osoba. A ne biš nešto si htio prije da pitaš, pa sam te... Pa otišli smo temom, ja sam htio da se malo vratimo na ovaj... statiste i na te projekte, na snimanje, zato što si nam spomenula da je u planu produkcija Dar iz Jasenovca 2. Jest. A znamo da su tu glumili Novljani, onaj tri sina, tri trojke, oni jeste, klinci. Jeste, tri bebe. Više nisu bebe, porazili pa, jeste. A sam htjela pitam, eto, oprostit će mi ta porodica, zaboravio sam njihovo prezime, i hoće li biti mjesta u tom nastavku za njih ili da je to malo čisto da vidimo šta se dešava s tim projektom? Pa ovako, znači, taj film će biti ovdje od 12. do 19. maja i s obzirom da sam ja već uzela ovaj projekat Živi i zdravi, ovaj projekat Dara iz Jasenovca će raditi moj kolega Filip Poleksić iz ovaj Podgorice. Naravno, tu će biti i statisti sa moje strane, da se negdje zajednički pripomognemo u oba projekta koji su poprilično veliki i traže velik broj statista. Desilo nam se to tako da se to negde podudarilo, pa ćemo u isto vrijeme imati ta dva projekta. Ja scenario za ovaj Daru iz Jasenovca 2 nisam pročitala, tako da jednostavno mislim da će možda čak i biti mesta za i tom decom i za velikim brojem statista, ali to i apelujem sad zato što imaju potrebu za jako velikim brojem muškaraca. Tako da će se verovatno taj neki dio snimanja koji je ovdje u Crnoj Gori i snimat će se u Perastu, da će verovatno biti veći broj muškaraca. Tako da eto, apelujem sve koji su iz Perasta i iz Kotora i Tivta i Herceg Novog, koje u mogućnosti, imat ćemo čak i to neko noćno snimanje tamo, tako da eto, mogu da se pridruže i tom projektu. Napravit ćemo i neku informaciju. Možemo da se prijavimo. Ne mogu, ja ne mogu, nemam vremena. Ja nemam vremena pošto sam... Od nedavno sam, da, postao roditelj, tako da nemam vremena ni da spavam, a ne da se bavim filmom, hvala. Ali znam da je novi pun talenata i da siguran sam da će neko naći mjesta da se pojavi u tom filmu. Jesi li ti radila casting za prvi dio? Nisam radila casting za prvi dio, zato što generalno se jako malo i snimao ovdje po Crnoj Gori, tako da taj casting nisam radila, ali sam znači bila zaista onako zatečena onako pozitivno kad sam čula da su u stvari te trojke. Iz Herceg Novog, ja sam rekla pa eto, vidite, to je još jedan dokaz da mi na Primorju smo jako talentovan narod i da u stvari smo za tu priču, za rađanje nekih filmova, serija i reklama, i zaista sam Izabrala si pravo mjesto za život. Jesam. Ali si nakon akademije ti si otišao u Italiju da se usavršavaš kao frizerka. Jest. I tamo si zapravo upoznala i casting i to angažovanje statista. Jest, i bila si statista. Jest. Pa kako? Pa igrom slučaja znači sam ja isto tako to prihvatila. Pa eto, ja kažem, negdje je mene uvijek su me privlačile te daske koje život znače. Mm-hmm. Eto, nisam otišla kao
operski pevač, ali prosto negde valjda u mojoj porodici svi smo ili muzičari ili meni je sestra od tetke profesionalna balerina i onda to valjda tako negde vučemo te neke korene. Prosto je to nešto tako u meni je reklo, pa dobro, ajde, idem ja tamo. Tamo sam isto radila neki projekat kao statista i to se meni baš onako svidjela. Ja sam rekla, jao, vidiš, ja bi to mogla. Međutim, kad sam se vratila u Crnu Goru, negde sam se prvenstveno posvetila kao tom mom primarnom zanatu, kao frizer, i onda, eto, igrom slučaja došle su te produkcije i meni je to ponuđeno, ja sam pristala i evo me tu gde jesam. Ali našla si se i u pozorištu. Jesam. Našla sam se i u pozorištu. Radila sam, znači, sa Teatrom 303 jednu predstavu Princeza i žaba, gde sam ja bila veštica. Imala sam periku. Nije plava, bila veštica. Ali interesantno, ja sam mislila, za Boga, neću, kad sam izašla prvi put na scenu, deca su počela da plaču, ja kažem, ja rasplakah gledaoce male, i onda sam kao, moram da se malo spustim, ne smem baš da budem tako opaka. Međutim, i mislila sam cijelo vreme, rekao, teško meni sad, svi će da se slikaju, ja ću da ostanem onako po strani, veštica zlobna, neće niko da se slika s njom. Međutim, taj moj kostim i šminka, sama sam se, znači, šminkala, je privukao tu decu i kaže, nema veze, ali ti si baš strava. Pa smo onda dolazili u situaciju da me pitaju jel mogu da pipnu prah koji sam ja bacala da začaram princa. I ja kažem, možeš, kaže, neće da mi otpadne prstić. I tako da to su onako jedna slatka, oni su u stvari najiskreniji. Znate, kad vas deca prihvate, onda shvatite u stvari da ste vi na pravom mestu i da ne trebate da odustajete, nego trebate da ali idete dalje. Ali i njihova reakcija, tebi rekla da si u stvari ti odlično iznala ulogu vještice. Da, eto, i to me negde imala sam neku tu pozitivnu tremu. Inače, nisam tremaroš, ali tad je bilo kao, jao Bože, gde sam ja, što sam ja ovo sve sebi kao priredila. Ali kad se sve završilo, onda sam u stvari shvatila, čim su deca prvo počela da plaču, znači da sam dobro odglumela. Da sam ih dobro isprepadala. I onda kad sam shvatila u stvari da deca dolaze meni da se slikaju, onda sam u stvari shvatila da sam jako dobro iznala tu svoju ulogu i da su deca shvatila poruku jedne veštice da treba malo manje da budu na telefonima i na društvenim mrežama. A to je poenta priče. Odlična poruka. Da. Odlična poruka. Pa dobro, evo. Naravno. Evo, Jelena, spomenuli smo projekte na kojima trenutno radiš. Da li postoje neki projekti za koje su te kontaktirali i koje bi možda mogla da najaviš u narednom periodu? Kakva je tu situacija? Pa ovako, imamo nekih poziva. Znate kako, produkcije ne vole baš da ih puno pominjemo dok oni ne, valjda su sujetni, ne znam. Pa onda prosto ne daju nam negde za pravo da se sad tu mi nešto hvalimo, ali biće dosta interesantnih projekata. Biće isto jedno snimanje u septembru koje će se raditi isto u Perastu. To je u stvari nastavak jedne priče koja je krenula, pa pošto im sad vreme ne dozvoljava da rade, isto je jedna fina priča iz Prvog svjetskog rata, ali je ljubavna priča, tako da izlazimo iz tog nekog rata i ulazimo u jednu ljubavnu priču. Eto, toliko mogu da otkrijem u ovom periodu. Poslije ovog turbulentnog leta će doći septembar, gde ćemo i to raditi. Jelena, mi ćemo biti tu da ispratimo te događaje, da najavimo sve te audicije. Ti se naravno javi. Po programskoj šemi mi bi sad trebali polako da emitujemo i vijesti naše redakcije. Hvala ti što si bila naša gošća.
Hvala vama. Pozivamo te da budeš ponovo, naravno, nekada u budućnosti. Očekujemo. Ja bih samo da za kraj još jednom ponovimo broj telefona za ove koji su zainteresovani za audiciju za film Živi i zdravi. I da naravno ti se zahvalim i u moje ime što si izdvojila tvoje vrijeme u ovoj zaista gužvi, kao što se nam i rekla. Pa evo ovako, znači ponovit ću još jednom. Kontakt za prijeve je 063-216-760. Ja bih molila, znači, sve koji imaju Viber da me kontaktiraju odmah porukom, kako ja ne bih oduzimala sebi vrijeme, jer pričom jednom istom, ja kažem, postala sam kao pokvarena ploča. Moji ukućani samo slušaju i već je ovaj mlađi sin počeo, čim zvoni telefon, on kaže: da, jeste, ja sam, izvolite, jeste, da, prijava za casting, da, slikajte se ovako, i ovako već je krenuo da eto, da bi negdje tu taj gužvanjac izbjegli, neka me slobodno kontaktiraju na Viber, neka pošalju da su zainteresovani, kako bi ja mogla da im prosledim slike kako trebaju da se slikaju, i to je to. Jelena, hvala još jednom, sve najbolje ti želimo i očekujemo te sa novim projektima. Hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je zadovoljstvo i naravno tu sam.